U nastavku emisije za Beograd takođe govorimo o umetnosti, naime najavljujemo likovne radionice za decu. Meni su se tim povodom pridružile Mirela Pudar ispred Galerije 73 i Irina Črnjavski-Šantrić, akademski slikar. Dobar dan i dobrodošle, drage dame. Dobar dan. Lepo mi izgledate. Hvala. Zaista. Kako ste, jeste li dobro? Odlično, uvek lepo. Baviti se kulturom zaista je nešto najlepše što može jedan čovek da radi. U galeriji 73 na Banovom brdu mi otvaramo vrata mališanima. Sad je vreme raspusta i uvek problem roditelja šta sa decom i kako strukturirati njihovo vreme, a da im ne bude dosadno. I onda mi, Ustanova kulture, Galerija 73, uz podršku naše gradske opštine Čukarica, organizujemo likovne radionice za decu. Već smo slično iskustvo imali tokom zimskog raspusta. Bila je divna interakcija sa njima, sa roditeljima koji nisu mogli da veruju što njihova deca mogu da napravi. Jel da? E, tako, mi to nastavljamo i ovaj put, ovoga leta, opet sa našom Irinom. Dobro, Irina je neki krivac za to, za tu nevericu roditelja. Tako, možemo tako da kažemo. Jeste, zaista divno oduševljenje. Prosto roditelji nisu svesni koji maksimum kreativnosti njihovo dete može da ima. Kad imate stručnog, pre svega dobrog pedagoga, a onda i dobrog umetnika, onda to dečije stvaralaštvo stvarno može da doživi vrhunce. E, upravo u našoj galeriji, u tom divnom prostoru, okruženom umetničkim delima, deca će uživati, razvijaće kreativnost, međusobnu interakciju, kulturnu komunikaciju, svašta nešto. Tako da, roditelji dragi, ja vas pozivam sledećeg petka, to je 14. juli, sa početkom u 17.30, pa sve do 19 časova, dovedite na mališane, a onda ćete vidjeti posle nekoliko dana kakvi umetnici će da izađu iz Galerije 73. To je dobar način da neko i zavoli umetnost ko možda nije do sada imao nekih bliskih kontakata osim časa likovnog, je li tako? Pa iskreno ja se nadam da je tako. Deca su u osnovi sva talentovana za nešto. Pre svega moram da se zahvalim Mireli na ovako divnim rečima i s obzirom da sam kod vas prvi put u studiju, moram da pohvalim interijer, vaš styling, znači sve je prekrasno. Hvala. A sada da se vratim na osnovu temu, što se tiče samih mališana, ja se zaista maksimalno trudim da ono koliko im otvorim vrata nekog svog znanja iscrpe za svoja nekakva buduća, ajde da kažem, ta kreativna dela, nebitno je da li će oni sutra se profesionalno baviti time ili ne, ali je strašno bitno da deca budu zadovoljna sa onim što su uradili svojim rukama. U današnje vreme, kad je informaciona tehnologija zaista uzela maha i kad oni skupljaju znanja, maltene na svim mogućim poljima, negde zapostavljaju taj osnovni, ajde da kažem, iskonski rad, a to je rad ruku. I nekako imam već par godina zaista prekrasno iskustvo. Ja se posebno svakom detetu individualno posvetim u odnosu na njegov, naravno, likovni govor prema detetu. Svako dete se na poseban način izražava. A malo što smo pričali, izvinite što vas prekidam, o tom, postoji li dete koje nije kreativno i postoji li dete koje nije nadareno, tačnije, nije talentovano? Pa iskreno rečeno, ja mislim da su sva deca na neki poseban način talentovana. Samo je pitanje na koji način im priđete i šta je ono, da li prepoznate ono što ono samo u sebi nudi. Jer ima dece koja možda nisu toliko dobri kopisti, pa onda u momentu kad pokušaju da nacrtaju cvet, taj cvet nije cvet, pa to njima ne liči, pa onda gube tu negde samopouzdanje. Međutim, taj cvet može i na drugi način da dobijete nekakav savršen likovni, ajde da kažem, pravac ili likovni govor ili likovnu tehnologiju ili ti likovni govor, kako već. Tako da, eto, jako je bitno kad se radi sa decom prepoznati, znači individualno, ono što dete samo u prvom momentu u tih par nekih crta uradi, onda naravno raditi dalje sa njima. Tako da, što bi rekla direktorica Mirela, zaista i prošle godine imali smo prekrasne iskustva. Deca su uradila neverovatne stvari. Prvo, ona su bila jako zadovoljna sa onim što su uradili. Zatim roditelji. To vam je cilj, zar ne? Pa, otprilike. Radim sa njima tehnologije koje se rade po vrlo ozbiljnim i stručnim
umetničkim školama, znači to je neki malo ozbiljniji program koji oni ne rade u školama. I onda je njima to naravno jako interesantno, prosto uživaju u tome, oni se druže, a ja sam naravno jako ponosna na ono. I to je važno, da svi budu zadovoljni. Mirela, ove likovne radionice se održavaju u okviru čega? Znači, to je Čukaričko leto u Galeriji 73. Mi želimo da ustanove kulture otvore vrata mališanima. Znači, da prosto njima to bude način života, da posete izložbe, da uživaju u toj kreativnosti, da otkriju možda svoje talente. Mislim da danas u ovom vremenu ustanove kulture najlakše kroz te neke kreativne radionice privući decu, da ih animiraju, da to nisu neki daleki mračni prostori, nešto što je za mame i tate, bake i deke, nego upravo i za njih, ti divni prostori. I za neku čudnu decu. Ima i toga, jel da? Tako je, tako da će oni svakako uživati, znači to kreće u 14. jula, u 17.30. A koji uzrast, Mirela? Osnovci, znači od 1. do 8. Znači osnovci, oni prvi, znači da kažem, osnovna škola. Ne moraju biti deca sa Čukarice, mogu iz drugih delova grada. Znači svako ko ima dobru volju da odvoji neko vreme, eto mi smo tu za njih. Subotom smo planirali od 11.30 do 13 časova i onda nastavljamo ponedeljak, uobičajen radni dan. Tako da, eto, dragi roditelji, draga deca, uvek ste nam dobrodošli. Kontaktirajte nas, Galerije 73 011 3557 142 ili nas posetite u Požeškoj 83-a. Dobro nam došli. E pa, ovo bi bilo ovako i dobra rečenica za sam kraj našeg razgovora, obzirom na to da nemamo više vremena, ali eto, mislim da smo rekli dovoljno informacije i da će svi oni koji, i kako ste i sami rekli, možda ne znaju kako da animiraju svoju decu tokom raspusta, evo jednog dobrog, kvalitetnog, zdravog načina, je li tako? Naravno. Dobrodošli ste svi u Galeriju 73. Ovo može i slogan da bude. Nije loše. Tako. Da, hvala mnogo na izvanrednom vremenu. Hvala i vama.